Emisija gledanje snimaka je počela, a voditeljka Ivana Šopić okupila je za drugare za crni sto i tom prilikom dala je reč Dejanu Dragojeviću kako bi pročitao čestitku od njegove majke Biljane Dragojević. Sine moj, leptiriću moj, budi mi srećan i radostan. Uživajte ti, Aleksandra, dosta ste nosili u svojim taperverima. Neka oni sad nose. Nemoj da se sekiraš. Volite mama i pozdravljamo te svi i pozdravi puno sve. Pročitao je Dejan, nakon čega se zahvalio, a kamera je stalno pratila Dalilin izraz lica.